Dime. Kaca. Pa si mi došli još epizodu Petra. Tako to radiš. Da, tako je. Pa si mi došli još epizodu Petra. I danas ću ja da radim kafa challenge. Ne znam šta mi je više s ovim challenge-ima u posljednje vreme. Ali ja ću da se challenge-iziram. Jel' tako? Tako je. Idemo da umrem od challenge-a. Imamo kafu. To je baš puno kafe. Pošto mi je mrzalo da nosim ono sa cijelo. Ili ju nećete da vidite 4 mjeseca. To ste čuli onaj Limundus challenge. Ali će Mita da bude tu. I tu je sad Mita. Evo, ne možete sada me vidite baš. Možda ste me vidjeli, ali nije bitno sad. Niste vidjeli. Nije bitno. Važno je da sam tu. I evo je prva kašičica. Ja ću da ne vodim kao narator. Dobro, da te isteraš ljudima oči. Znate li koliko je ovo puno? Pazi! Sad je mnogo manje. Koji sam konj. Ti si lud. Gle ovo. Jao. Peče. Da ovako. Rukom. Di mene. Drži kesu. Koji smo mi konji. Slušaj, ti si ovo napravio militno. Don't try this at home. Ne radite ovo kući. Gdje se kafatirate. Jo! Ti ćeš jedan. Čekaj, ga vodi stipeno. Gle, veći konj. Sam ja. Čekaj da držim kesu. Ovo vam je povraćka. Tako Sve je. na sebe. Doktor Hanser. Ovdje je jedna pola kašičica. Sad drži kesu, ja ću ti držim kesu, pošto si smotan. Šanse. Polako. Evo, prvo ćemo ovako malo manje. Nešto manje. Ja. Ovo je puno ljudi. Don't try this at home. Pomiriši? Malo sećam. Znaš kako ti zubi da mi budu? Hajde. Dajde se već povratim ovo. Kako su trpi zubi. Evo guna. Guna. A ja dobro. Mislim ne. Ti si lud. Ne mogu ljudi. Ajde Ovo je bre. neuspješno. Ali da ću Dimi da probam. Beži bre stalno. Malo. Ako je to. To je malo. Dođi van. Tamo. A moraš? Malo, znači samo malo je liz. Ne, otvori šta. Znate li koliko je ovo grozno? Ovo vam je gorko. Moram, ne mogu. Šta ti je? Ne mogu. Moram preživiti. Gutaš, mora gutaš. Neuspješan challenge. To je bilo to što se tiče ovog klipa i ovog challenge. Hvala što ste gledali. Sada mi je tu bio Mita. Nažalost. Ili je otišao u Beograd. Ali pamtit ćemo ga. Doći će on za 4 mjeseca. Evo vidite šta sad upravo gledamo. Jesi probutao? Da. To je to! Ajde, možda preživiti. Ovako.